Znači ja živko pijem kafu u more. Ušli bi unutra, još je malo ladno. Mene kao gice. E sad već više nije tako, ako, ej. Dobro ti kaže, evo sad već nije to ništa. Sad izađe i opet ljudi. Opala je. Da. Evo sad sad nije to, da mogu da idem.